Iako je napunila 40 godina, manekenka Tamara Paunović izgleda savršeno, ali njena tajna svakako je redovno vežbanje. Prosto je neophodno da u nekim godinama krenete da vežbate. Ja sam kasno počela i to je negde možda način da izbacite svu negativnu energiju u stres. U proteklom periodu dobro je došlo što je ostala bez vozačke dozvole pa se posvetila pešačenju. Koliko god sam se u tom trenutku iznervirala, onda sam sela sama sa sobom i rekla pa dobro, kako to uopšte nije tako loše, ja inače volim da pešačem. Tako da ja za ovih skoro 3 meseca moram da se pohvalim da sam možda 2 do 3 puta sela u taksi. Sve vreme idem peške i pređem dnevno sigurno između 10 i 20 kilometara. Tamara je kroz svoj posao često menjala izgled i važi za ženu koja ima neverovatnu moć transformacije, pa ne čudi da karijeru još uvek nije završila, a u poslednje vreme se bavi dizajniranjem garderobe. Uradila sam sve što se zove modom u ovoj Srbiji. Bezbroj revija, bezbroj slikanja, naslovnih strana, tu i tamo kampanje, moram priznati da sam to uvek birala šta radim, za koga radim i koje brendove reklamiram. A s druge strane sam se trudila, pored eto tog mog izgleda koji traje i da se održavam, trudila sam se da ne izlazim iz frižidera. Reč dijeta u njenom životu ne postoji. Da moram da budem na dijeti 10 dana, mislim da bi ubila nekog. To je strašna stvar. Nikad u životu nisam bila na dijeti i ne preporučujem nikom. Da se negde zdravo hrane i da jedu hranu koja njima odgovara, ali nikako da se izgladnjuju. Ja ne razumem Offinger na pisti. A nakon dobrog treninga, manekenka ne krije da uživa u ćevapima i pljeskavicama, bez obzira što mnogi nutricionisti upravo to ne savjetuju. Godine su samo brojke. Jedete ono što volite, radite ono što volite, uživate u životu, date sebi slobodu i samim tim izgledate mlađe. Treba da čuvate ono dete u sebi i da radite sve što želite i volite na ovom svetu.